Seka Aleksić mogla bi da stane rame uz rame sa sestrama Kardashian kada je struk u pitanju, a možda bi joj neka od njih čak i pozavidela. Koliko ima žena sa nekim strukom, sa oblinama, mislim da kod nas je to sad posebno nešto popularno. Ja sam generalno ceo život ovakva i to je nekako do neke majke prirode genetika. Verovanje je da u novu godinu treba ući sa nečim crvenim na sebi, ali Seka ništa ne prepušta slučaju, tako da je od glave do pete u boji ljubavi. Kod mene nekako ne znam da sve ne bude jasno i radosno. I oko mene ljudi su pozitivni, generalni, srećni i pa da to negde izgleda iz čoveka. Nisu joj jasne koleginice koje kao zmija noge čuvaju tajnu šta će obući za važne događaje. Nemam ja problem reći na glas. Ne razumem zašto. Šta je sad ti to? Neću da kažem šta ću obući, da se pojim. Kao da sad svi čekaju šta će obući. Bez pogovora sluša šta joj kaže njen modni guru, Kristina Bekvalac. Mislim stvarno da je uradila dobra stvar. U stvari sam sigurna, zašto? Zato što moj suprug je moj najveći kritičar i kad me vidio kad mi se obuka rekao je odlično. Ako je Veljko odobrio, onda je to to. Isto je bilo i na snimanju spota za Sekinu novu pesmu Bolje sam od zdravlja. Bolja sam bolja, čak i od zdravlja. Ona je došla i rekla ja neću da ti budeš gola, a bit ćeš tako seksi i provokativna, jer si to ti, jer ti nejednotno zračiš tako. Čini nam se da nam odluke i repuje u novoj pesmi. Ne, to je više onako neko seksi tema. Možda da mislim kodom možda sve mi možda da vrati dobro. Čovjek kad je talentovan, mislim da sve je dobro. S obzirom na to da ova modna saradnja sa jednom Bekvalčevom sveta, zanimalo nas je i kada će doći do muzičke saradnje sa drugom sestrom, Natašom Bekvalac. Izuzetno se poštujemo i volimo Nataša i ja i da saradimo kako između prijatelja, to je da spontano dođe ako dođe. Znači to ako se uopšte nešto bude pričalo i desilo. Nikad ne reci nikad. Možda joj 2019. donese baš duet sa njom, ali iza nje je i veoma uspešna 2018. Kada je posao pitanje svakako da ostane veliki učin beogradski koncert u Areni. U 2019. ono što ću prištiti ljudima koji vole mene i slušaju muziku, to će svakako biti nekoliko novih pesma. Neću izdavati album kao što sam planirala, ali ću svaka 2 meseca će biti izdati novu pesmu, pa kad se napravimo nešto da nosam, možemo da mi još 2-3 nove, pa napravimo album i imaće naravno ponovno. Iznenađenjima nikad kraja. Svojim koncertom je veoma zadovoljna, ali je pohvalila i kolege. Mislim da koncerti koji su se desili u 2018. godini su bili jako dobri, jako uspešni i zato što mi smo izuzetno malo tržište, a kada uspe toliko pevača da napravi tu arenu, znači da zaista ljudi došli slušaju, prate, da im se to dopada što radimo i ja svim mojim kolegama i meni, ako naravno i naravno podržam. Na kratko je predahnula i popila kaficu. Pa smo nastavili razgovor. Znamo da svake godine uloži dosta vremena ljudi i doma za praznike. Ja najviše se nekako radujem Božiću, pa Vaskrsu. Nova godina mi je kao i svaki drugi dan radim, ali opet kad ulazite u narednu godinu pa ovo ispraćate, uvek nekoga uhvati malo neka euforija. Ja volim da okitim svoj dom, kod mene je već dvorište, jelke u dvorištu, ispred dvorišta je sve okićeno, sve šljašti, zvoni i tako dalje. U kući, eto imali ste priliku vidite na Instagramu, ja tek planiram još neke video snimke da objavim, nisam sve ni objavila. Intuicija nam kaže da više voli da poklanja. Boga mi ti kažem jesam, ali ja se isto tako radujem poklonu, ja volim da dobijem poklon. Mislim, to je jako lepo, znači da neko misli na vas, da vam posvećuje pažnju, da vam se zbog nečega zahvaljuje, ali ja sam neko ko ima spisak napisan od imena, ljudi blizu mene, porodice, uže, šire, prijatelja, saradnika
I pišem sve šta ću kome kupiti za Novu godinu. Pustila, al ne. A suprug Veljko zna s kojim poklonom ne može da omaši. Ma ti i ja smo par. A moj suprug zna šta ja volim. Ja volim najviše cipele i on meni je kupio već cipele. Ja sam svoj poklon već dobila. Zato što je to bilo, ali kupila si juče 3 pare. Ja sam rekla, ove nek budu za Novu godinu. Čini nam se da odiše nekom mirnoćom. Šta mi je? Govore mi vrlo često. Ja znam da se to vidi zato što prosto to sam ja. Ja ne foliram se. Na kraju krajeva i kad se folirate nekako, vidite ljudi, to se osjeti. Generalno sam izuzetno srećna žena. Srećna, srećna. Srećna žena, ali i skromna žena. Ona se začudila jednoj stvari kao što bi i većina nas. U pitanju je ovaj ukras, a iznenadila ju je njegova cena. Da, beru. Ukrasu se u zube ne gleda. Ja sam srećna žena. Prvi put na dnevnoj žurki pevala je i Seka Aleksić. Meni je veoma čudno sad izaći i reći njima dobar dan. Ma ti i ja smo par. Ne krije da sluša savete supruga Veljka koji joj dosta pomaže u karijeri. Vidi ove svoje. Mislim, ako mislite da možete sami, onda vam ne treba menadžer. Tako da ja smatram da je meni menadžer izuzetno bitan i potreban i niko ne može na ovom svijetu to bolje da radi od mog supruga jer on najbolje zna šta je najbolje. Obožavaoci je često putem društvenih mreža pitaju da li će se ove godine pomiriti sa Darom Bubamarom i Draganom Mirković. Ja, drago mi sad kad sprema, ja bih se pozdravila i rekla dobar dan. To je osnovna kultura, evo, da uradite. To što se dešava sa Draganom, to je, naravno, ja sam pozdravila da je zbog koncerta i zbog toga što se dešavala, meni je žao što sam imala koncert. A ja sam srećna što sam imala koncert i mislim da zaista u narednoj godini ne treba da se bavimo više tim temama, jer prosto to je nešto što je bilo u aprilu, jel? Vodi se time da ljudima treba opraštati neke greške. I briga me. Ja sam se svima u dobrom odnosima, verujte mi, ja i uvek koji me pozivaju kad nisam da bi rekla dobar dan. Sad ono, tu sam da ne vidim, sad je moju imali ono. Dobar dan, ako hoće da se javi, hoće da ne